Dragi moji gosti i moji, i moji, i njeni, i vaši, i naši gosti. Došli smo ovdje da proslavimo rođenje mog sina. Čerka. Da, čerke. Došli su bile i bilenjasci da ih poklone lepe poklone. Draga Ružice, želim da budeš najlepša princeza. Draga Ružice, želim da ti budeš pametna i dobra. A ja, mene ste zaboravili, a ja sam došla da poklonim nešto mi dobro. Ružice, ja kažem da ćeš se na svoj 16. rođendan da se ubodiš na rutene i padneš u kutu. Ne mogu da poništim čin iz zle grdane, ali ih mogu ublažiti. Ne brinite, neću umreti, samo ću spavati 100 godina dok me pravili lepi princ. Dođite ovamo da se dogovorimo ovdje i zida brima muši. Na zidu muš obdesi. Ne, mislila je da grdana može da nas čuje. Moramo sakriti Ružicu u šume i da je čuvamo dok napravi njen 16. rođendan. Pa to je divno, sad ćemo bebu i ćemo smrti. Valjda do 16. rođendana, to je dobro od nas. Hajde, prestani da krenčiš, odlično te znam, na kraju će s ti najviše bolesti Ružicu. Dosta priče, nosimo je u šumu i ne puštamo je dok napravi njen 16. rođendan.
Žive si! Žive si!